sad na srpskom. Mi smo završili kurs učenje arapskog jezika, bukvar arapskog jezika. Učili smo istiftah dovu, salavat, tahijat i sve zikrove koji se uče u namazu. Naučili smo namaz, fatihu i zadnjih 10 sura od Korana. Zadnjih 10 sura. Ona zna, prvo, hoću redom, ona zna da čita i da piše arapski i malo je napredovala je da čita, da uči arapski kao jezik. Maša Allah. Ali imala je ispite, pa malo je kasnije, sad hoćemo ponovo da nastavimo. To je mnogo vrijedno. Ona njena rođena sestra, isto sad zna zadnje sure, zna šta se uči u namazu, zna da klanja, nije savladala dobro čitanje i učenje, ali mnogo dobro zna. Napredovala dosta. Treća sestra, rođena, ona najmlađa, ona je mnogo pametna. I nadamo se, inšala, da bude od nje veliki učenjak. Edna, Emina i Ajna su bile zajedno, one su učile zajedno 10 sura, sve bez greške. Učile su Fatihu i sve što su uči u namazu, od istiftah, dove, salavat, tahijat, zikir, tasbih, sve bez greške. I znaju da čitaju Kur'an i malo smo počeli tajvid da učimo, ali došao je Ramazan i završili smo taj kurs. I sad od početka Ramazana, inša Allah, počeli smo i hoćemo da nastavimo učenje arapskog jezika kao jezik za govor i komunikaciju i gramatiku, morfologiju, jezik u pravom smislu. Ona je bila sa njima, isto što sam rekao za njih, važi i za njih. To je njen rođeni brat bio i sa njom njen brat. Nije bilo mnogo redova, ali mnogo je napredovao. I to je njen mlađi brat, on je pametan i hoću inšala od njega da napravim hođu. Hoćeš? Hoće inšala. Hoću da im poklonim. Hoće jedna sad da uči Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, rahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Maša Allah. Ajna, što hoćeš, koji su? Samo naglas da... Kul huvallahu ehad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Emina, maša Allah, koji su hoćeš? Ne. Ajde, Ina ja taj. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ata'naka al-kawthar fasalli rabbika wanhar, inna shanaka huwal abtar. Maša Allah. Možete jedno slovo? Ne. Neće. Neka. Znači, dobro su savladali zadnje 10 sura, znaju na pamet sura 10 al-akhir na Kur'an. وبيقرأوا كويس، يعني قراءتهم فتحات والحركات والضمات، يعني الحركات بشكل عام والقراءة العربية، في عندهم اجتهاد بهذا الموضوع. يقرأوا تشيتا يبس قرشكي، يقرأوا بدون أخطاء. الآن حاطين هدايا بسيطة هي عبارة عن مصحف مترجم وبعض يعني كتيبات متعلقة بتعليم اللغة العربية، لأن بدأنا معهم تعلم لغة عربية. لغة عربية. Sad hoću da im poklonim Koran sa prevodom i jedan mali poklon vezan za učenje, da koriste tog učenja arapskog jezika. Bismillahirrahmanirrahim. Hajde se povučite ovamo, sa ove strane i pokrenite se. Ajna. Ona je dobra. Dođe vam. Emina, izvoli. I Emina je isto dobra i ona je sestra od Edne. Bravo, maša Allah. Maša Allah. Edna, izvoli. Inšala da budeš hafiz. Amin. Izvoli ti. Inšala da budeš ti velika učiteljica. I ti hoćeš
شاء الله تشتغل. Doktor. Ima to inshallah da učiš arapski, da to zakladaš arapski. Ti si došla djevojka da učiš istu knjigu što studiraju na fakultetu. Ona je učila sa mnom knjigu koju studiraju na fakultetu, na Filološkom fakultetu, odeljenje za arapski jezik. Ona učila u toj istoj knjizi. Ma nema veze, tata, nema veze, što nisi, javi se. Hvala. Inshallah onda bude hafiz. Inshallah, amin. Javi se, zove. Njemu je Amidža Hođa. Maša Allah. Ti izvoli. Inshallah da budeš velika učiteljica. Inshallah, hvala. Ona je mnogo vredna. Inshallah. Malo trenutak sad. Imamo u ime roditelja jedan mali poklon za našeg šejha koji se potrudio da nam djecu lepo nauči, da mu dala svaku dobru. Kaže kesi, da se vidi. To. Pokaže on šta je u kesi. Učinim ljudima olovka i knjiga. Amin, sve nas, u ime roditelja. سعد هو أبوه لهذه البنت اللي قرأت سورة الفاتحة. سعد هو معنا من أول اللي أسسوا المسجد، ومن أصحاب الفكرة اللي قام عليها إيجاد المسجد.